Srećan rad. Hvala, hvala, takođe. Srećan rad, ljudi. Hvala, hvala. Kažem bravo Čačani. Hvala, hvala. Samo napred. Kad se za decu radi, mora da... Tako je. Neke majke deca voli. Se bude zadovoljan. Je li tako? Normalno, normalno. Pa za dečica sve. Da. Ja sam opitan, ne znam. Dobro, dobro.